Zdravo, drugari, kako ste vi danas? Vidimo nešto lijepo? Ne. Zdravo! Znači, dobro. Ajde, papča, vidite? Moj papča. Moj brat je guli. On je stvorenje za par. Si podigla maramice kremu i tako? Sada moram da podignem nešto. Izvinite me, molim vas. Što gospodja nešto malo nešto zvuči. Zdravo! Sedi! Kuc, kuc, ko je banan? Ko je banan? Kuc, kuc, ko je banana? Ko je banana? Vidite? Aha, zdravo! Vas! Smo završili? Ne. Kad još 4 put kažem zdravo, onda. Zadnji put kažem zdravo, onda ću sedi. Hrvana. Ali vidite ovaj mlazima, mislim. Da. A u kuću vidite? Vidite. Danas ćemo nešto vam da kažemo. Zdravo! Na sljedeće bude ovo. Ajde. Zdravo! Možda ćemo da bude istina. Ali, zdravo! Ja ti to zadnje zdravo bilo. Ne. Ajde, završavaj. Slušaj. I kaži zdravo!